Ja dolazim ovde često i uvek sam, da tako kažem, dobro dočekan, zahvaljujući svima vama. Prošao sam malo kroz prostorije, pa da mi kažete čega sve ima. Vidim tu slučionice za pionirsku, omladinsku i tako dalje. Šta se sadrži ovaj službeni deo? Ovo je objekat izgrađen 2013. godine. Da? Grad je isključivo finansirao izgradnju ovog objekta sa sponzorima, sa lokalnim firmama i tu, da kažem, u ovom samom kompleksu naše stadiona Čika Dača nalaze se jedan teren mini pitch za decu, da, za najmlađeg uzrasta, nekog pretplića, teren sa veštačkom, teren sa prirodnom travom, jedan šljakasti teren, a ovde u samom, naravno, i stadion Čika Dača. Paze, nije u vašem kompleksu, ali je... Ne, preko puta, znači, nalaze se otvoreni i zatvoreni bazeni, što, bravo, naravno možemo da koristimo ovo kao gradsko preduzeće. Što se tiče samog ovog objekta, tu se nalaze prostorije za upravu, odnosno kancelarije i upravni taj blok, kao i ovaj, da kažem, ovaj prvi hodnik ovde je za seniorski tim, gde se nalaze dve slačionice od po 110 kvadrata su slačionice za domaćine i za goste. Tu se nalaze i sudijska slačionica, trenerska za stručni štab naš, takođe i slačionica za trenere omladinske škole uz dva ekonomata, dok u drugom delu se nalaze slačionice za omladinsku školu, gde imamo četiri slačionice uz, da kažem, vešera i ekonomata omladinske škole. Kancelarije na ulazu? Da, na ulazu su kancelarije, znači nekih otprilike četiri kancelarije uz, da kažem, kuhinju i kotlarnicu koja opskrbljuje sve ovaj objekat vodom, strujom, grejanjem. Vaš predsednik, vredni predsednik, moram kažem, Željko Todorović, sa kojim sam, ja se ponosim privatno, dobar prijatelj, jednom poslao fotografiju budućeg stadiona, što je takođe jedna divna informacija za sportski Kragujevac, a ja bih rekao za Srbiju. Tako je. Pa neka je priča da će Radnički, odnosno Kragujevac, dobiti nov, totalno modern stadion. Neka ideja je da izgradnja stadiona krene krajem ove godine ili samim početkom sledeće godine. Stadion bi trebalo da bude nekog proširenog kapaciteta u odnosu na ovaj današnji. Ovaj današnji ima 15.750 mesta. Će biti na istom mestu? Da, bit će za nijansu rotiran po najnovijim standardima UEFA, jer istok, jug, sever i zapad se ne poklapaju sa geografskim istokom, da, jugom. Znači, bit će za nijansu rotiran, da se tačno, što kaže, postigne ta geografska. I ono najteže pitanje, kako se zatvara finansijska konstrukcija? Grad je apsolutno vlasnik ovog kluba, poslujemo kao gradsko javno preduzeće već od aprila 2016. godine i što se tiče finansija i same organizacije, ovo apsolutno, klub spada možda među pet najbolje organizovanih i sigurno najstabilnijih klubova. Sve se vidi, sve se vidi od ulaska ovde do terena. Tako je, sve funkcioniše zaista na najvišem mogućem nivou, bez ikakvih problema. Za poslovanje, znači, nema apsolutno nikakvih problema. Ja imam podosta godina, tako da ove naravno ne znam, ali sve ove generacije, kasnije znam, Žabarac, Paunovski, Paunović i tako dalje. Ovo je neka prva fotografija iz 1925. godine, jer je naš klub prilikom osnivanja 1923. nosio naziv Mladi Radnik. Taj naziv je promenjen tek 1929. godine u fudbalski klub Radnički Kragujevac, a ovo je, da kažem, fotografija neposredno pred početak odlučujuće kvalifikacione utakmice u Crvenki 13. jula 1969. godine. Nakon te baraž utakmice, Radnički je prvi put postao prvoligašte posle ratne Jugoslavije. Da. Tako je. Inače, pre rata u Kraljevini Jugoslavije 36. godine učestvovao u državnom prvenstvu. Ali ovo je neka, da kažem, prva fotografija, odnosno, mislim, nije prva fotografija, pardon, to je ekipa koja je izborila taj, da kažem, istorijski uspeh, prvi plasman u prvu ligu. Imao sam 11 godina, ali pamtim sve to. Tako je. Tako da, tu, da kažem, još su igrači
šestorica je trenutno, da kažem, živi i oni posećaju stadion. Ali ovo veliko poštovanje kluba i to je jako bitno. Tako je. Ja se zahvaljujem na gostoprimstvu, na mogućnosti da profesionalno mogu da radim svoj posao.